Ti pratiš televizije, sigurno da je to sad informativni rat, takođe traje, jedni objavljuju jedno, drugi objavljuju drugo. Kakva je procena sveukupno? Ima i kod nas ovde različitih tumačenja. Jedni tumače na jedan način, drugi na drugi način. Neki krive zapad i tako dalje. Ja si rekao, sam razgovarao s jednom Ukrajinkom koja je u stvari tamo iz Donjecka i koja neće da čuje za Ukrajince, jer smatra da je tu situacija drugačija. Međutim, ima li nade da se ovo smiri? Pa ne bih mogao da znam, ne znam šta će, to je ono što ne znamo šta će se desiti, koliko će da traje. Ja kad bih znao, mogao bih da se mnogo bolje organizujem sad u životu, kad bih znao koliko će da traje i kada će se završiti, ali... Jel narod zna zašto je ovaj rat? Pa postoji jednostavno, Ukrajinci ne žele da žive s Rusima, to je meni bilo jasno već godinama kako živim u Ukrajini. Oni žele da se okrenu u zapadu, žele, njihovu kulturu su prihvatili, i kad odete u Ukrajinu ima puno stvari koje su kao u Americi, ima pubovi, ima, jednostavno žele da se okrene ka njima. Ne žele sa Rusima, imaju jednostavno mržnje, jednostavno nepodnošljivost, ne znam. I to je eskaliralo, evo sad šta se dešava. Marko, drago mi je. Ono što je značajno, to je da ste sada bezbedni, da ste mirni. E sad, niste na svome, daleko ste od kuće, daleko ste od Pirota, ali ipak ste sada bezbedni i to je u celoj priči najvažnije. Jeste, to je najvažnije. Jedino mi je krivo što mnogi ljudi koje poznajem tamo, Ukrajinci, imam prijatelje, imam i rodbine, imam i poznanike, su i dalje koji su tamo su u opasnosti. Jednostavno, šta se dešava, vidite na vestima, bombarduje se sve i svašta. S obzirom da si ti freelancer, sad ne radiš, hoćeš i pokušati da obnoviš taj rad svoj? Pa da, hoću ja, mogu da radim iz razna mesta, ako trebam internet i moj laptop tu je, tako da nije mi problem. Da. Jesi u kontaktu sa tvojima? Ja sam jednom razgovarao sa tvojim ocem, ali nisam teo ti kažem zbog čega sam razgovarao, jer je navodno plašio se da nećete imati internet, pa je tražio da nađem nekoga ko će da vam objasni kako da nađete internet, ali je to prošlo. Jeste, prošlo je. Prošlo je, stigao je taj Starlink u Žitomir. Mnogi se sad šale malo na račun, kažu kako smo vreme došli. U Moskvi nema McDonald's, a u Žitomiru je došao Starlink. I malo se, to je kao mala šala sad trenutno. U kontaktu sam s ocem, s majkom, znači svakodnevno, jednostavno. Ja sam im prošli put rekao da ih obaveštavam o svemu, tako da... Sa nekim drugarima tvojim? Jeste. Jel mislite iz Srbije ili iz Ukrajine? Hoćeš da pozdravimo nekoga i da ideš kod supruge i ćerke? Pa pozdravam sve dobre ljude iz Srbije, iz Pirota, tako da... sve ljude koje znam. Marko, ja te pozdravljam. Drag si mi, dečko, brinemo tebi kao o sinu. Ukoliko nađeš neki par koji bi želeo da dođe u Srbiju, imaš telefon, naša vrata su im otvorena. Važi. Čuo sam i zapamtit ću to i vidjet ću ukoliko... Hvala na razgovoru. Ja želim ono što svi vi želite, da sve ovo stane i da se vratite normalnom životu. Jeste, da možemo da se vratimo, da. Tako je. Srećno, poljubi ćeru i želim vam sve bolji i mirniji život. Hvala puno.